Evo, kao što smo obećali, sa nama su ljudi iz benda Pešački prelaz. Ja vas molim da se redom predstavimo ljudima. Ja sam Peda, bas gitara. Ekica, vokal. Mladen, bubanj. Hej, možda najbolje za početak da objasnimo ljudima kako je počela cela priča oko benda i od kada to traje. Pa evo ovako da počnemo pripovedanje za današnju emisiju. Band postoji od 1991. godine, znači samo ime Pešački prelaz. S tim što u današnjoj postavi i onda kad je odlučeno uopšte da se počne baviti nekim ozbiljnim radom, prema 2,5 godine, tako, 2,5 godine ima kad smo počeli, znači ovom sad da radimo i kad je napravljen neki dogovor da se počne sa nekim ozbiljnim radom. Kako su izgledali ti početki? Sami početki? Da. Ali ovo je smešno.
Evo, nije ni sad kao neka ozbiljnost, ali zaista, Važno stavim neki, bukvalno 3 akorda se počelo. Da. A ste imali neki idole tada? Idole. Pa svako sluša različitu muziku. Uglavnom različito, imamo svi dodirnih tačaka, ali idole, to je glupo. Pa da, ali recimo kao neki Britpop bendovi, nešto. Pa mislim, Ja imam. Meni se Manic Street Preachersi sviđaju do bola. Da, perfektno. Da, meni se oni, to su mi idoli, jednostavno, od zadnjih, ne znam koliko, sad ovaj novi album i pre, ali sad ovo, oni su moji idoli. Hi Mom, hi Dad, look, I'm on TV! Ono kao, danas nije lako izdati album i sve to. Kako izgleda izdati pop benda, odlično pešački prelaz? Puno zaista 2,5 godine konstantnog rada. Ali zaista konstantnog rada. Ja ne znam, jednostavno kao nenormalnog rada, znači, mnogo svirki, mnogo svirki i mnogo samoodricanja, Da li ste dobio povratne informacije, recimo? Ima satisfakcije, to je u svirci samo, na svirkama. To nam je svima san bio, dječački, to nam je glavno za sada ušlo.
A recimo, postoje neke indicije da će da se potpiše ugovor za neku ozbiljnu kuću ili... Pa, ja mogu sad ovo, možda ne znam da li prvi put, ali to kad se ovo bude emitovalo, verovatno neće biti, ali Peščani prelaz je potpisao ugovor sa Tom Music iz Beograda. To je inače izdavač Disciplina Kič. Izdavač Disciplina Kič, kontrabanda čini se sad i tako, znači potpisali smo taj ugovor. CD i kaseta se pojavljuje čini se 1. marta, a prvi premijerni spot, evo, ovih dana, znači pušta se ono u eter. Kao da je tu vreme pogosto sasvim slučajno. Ponekad je boli sam, ponekad su tu i dva. Ređa razloge i šalje poruke koje niko ne čuje. Da znam, svejedno je da prekinem san. Zapušten dan i kada si tu nisam isti ko sam. Svaku tvoju reč ja studiram, nisi poletno brod, sasvim izgubljen sam. Da ode ili da pokušam. Potrebne su godine da skupiš tvoje mislice, kao da su put po bažni tvoje misli davno nestale. Da li vidiš da je propalo, da li vidiš da je nestalo, i tišinom ubijale brinu još i samo jedan isto stao. Da znam, svejedno je da prekinem san. I zapušten dan i kada si tu nisam isti ko sam. Svaku tvoju reč ja studiram, nisam vole dobro, sasvim izgubljen sam. Da li da odem ili da pokušam. Ponekad je dovoljno da žmurimo i pričamo, kao da je tu vreme sasvim slučajno. Ponekad je boli sam, ponekad su tu i dva. Ređe razloge i šalje poruke koje niko ne čuje. Sad znam, svejedno je da prekinem san. I zapušten dan i kada si tu nisam isti ko sam. Svaku tvoju reč ja studiram, nisi poletno brod, sasvim izgubljen sam. Da li ode ili da pokušam. Sad znam, svejedno je da prekinem san. I zapušten dan i kada si tu nisam isti ko sam. Svaku tvoju reč ja studiram, nisi poletno brod, sasvim izgubljen sam. Da li ode ili da pokušam. Reci mi, ko vam je radio spot onako prilično dobro urađeno, profesionalno? Pa radio nam je jedan, za sada još nije poznat režiser, iz Zemuna, Žarko, prezime. Žarko Anđelić, završio akademiju, Možda ovih dana je završio. ovih dana baš završava akademiju, inače dečko zna da radi i drugi spot ćemo isto raditi za njim, ali nameravamo, znaš, kad kreneš priču sa jednim, pa da barem znaš, to odradimo kako treba, stvarno mi smo zadovoljni i Ne, meni se jako sviđa. To urađen kao neki maturski rad ili kao ovako? Pošto znam da obično ljudi sa akademije... Pa on je radio grupi 6823, spot bonus 2, 1, bonus 1, bonus 1 pesma, da. Evo, to je taj isti čovjek. Da. Party time. Till
Chelsea Hotel. Da bi oterao strah. Uvedu mugu moje stope, odatle tuga počinje. Ja tražim, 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 tražim te. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. I nema je, nema je, nema je, nema je. Ja gubim se, nestaje. Tuga sreću pretvara u prah. Ja se borim da očuvam tvoj dah. A neke tuge sile vuku me u svoje odaje. Ja tražim, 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 tražim te. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. I nema je, nema je, nema je, nema je. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. Ja gubim se, nestaje. I nema je, i ne treba da dođe. I nema je, nema je, nema je, nema je. Ja gubim se, nestaje. Ono što ljude verovatno najviše zanima, gde mogu da čuju bend? Pošto svirke se onako dešavaju i ne dešavaju, pa možemo mi otprilike da damo neke To otprilike planove. nikad ne možeš znati, pogotovo za mlad bend, mlad, relativno mladi, na početku, to je bukvalno stihijski, razumiješ, ili ima svirke, ili ima tako svirke nedelja za nedeljom, pa nekad nema po mesec dana. Da, kako Do nedelju dana napred ni mi ne znamo. Da. Pa dobro, mislim, mi možemo da kažemo ljudima da ukoliko neko ima klub ili želi da čuje band Pešački prelaz uživo, može da se javi nama, a mi ćemo opet da prosledimo adresu i sve to do vas, tako da možemo da odradimo taj marketinški deo posle. Pa da. To je zaista zanimljivo, to smo nismo dogovorili, ali... Pa da, Okej, da. zato i postojimo. Bravo, jer... A reci mi, ste sarađivali sa još nekim pop bendovima ili imate kontakte sa uopšte pop scenom kod nas? Pa na albumu nam je gostovao Nenad Potja, trubač, dečko koji svira trubu iz Kristala. Aleksandar Zarić iz 16823, dobro, oni ne sviraju pop, ali smo u dobrim odnosima s njima, pogotovo što smo i blizu jedni i druga. Dragan Predojević je gostao, to je naš jedan veliki prijatelj iz Pazova, tako da kontakti, ostvarujemo se svima, ko je to zainteresovan i tako.
sada poletim iznad krovova i vidim sreću na licima. Pokušavam, sreća odsutna je. Da li se zemlja uvek isto okreće? Moji su snovi stvarno sada tako blizu. Još jedna prepreka i svi su nizu. Mada znam da nisam imao hrabrosti za sve. Mada znam pred nama su godine. Mada znam da nisam imao hrabrosti za sve. Mada znam pred nama su godine. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. Pokušavam, sreća odsutna je. Da li se zemlja uvek isto okreće? Moji su snovi stvarno sada tako blizu. Još jedna prepreka i svi su nizu. Mada znam da nisam imao hrabrosti za sve. Mada znam pred nama su godine. Mada znam da nisam imao hrabrosti za sve. Mada znam pred nama su godine. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. Proći će neko vreme, moramo se boriti za nas. Ljubav je put do raja, samo u osmehu je spas. A reci mi, gde ste snimali album? Studio M, Novi Sad. Znači, Jan Šaš nam je radio produkciju, zajedno sa nama, zajedno smo odradili taj deo, koliko smo našli, Mislim, album je snimljen, za neko, relativno kratko vreme, znaš. I mogu da kažem i pored toga, sam opet zadovoljan, znaš kako to ispalo, s obzirom, znaš, koliko je sve to para rađeno i kako je sve to išlo, moram biti zadovoljan.